Praznik za oči je kada tokom cele godine imate proleće, naročito za ljubitelje cveća. Budući da smo kalendarski načeli rađajuće godišnje doba, mnogi će poželeti da urede neki kutak svog dvorišta ili terase. Porodičan cvetni posao Jokovića je u punoj raskoši, što je izmamilo i prve kupce sa lepim danima. U asortimanu preko 30 vrsta biljaka, ne računajući program sobnog cveća. Uspelo je našim domaćinima da proizvedu i srpski ananas. Svake godine nastavimo da ubacimo po neku biljku koju mi prvo proverimo kako njoj odgovara naše podneblje i sve, i onda iduće godine normalno nastavimo sa još izabirom nekih biljaka, ali mene najviše oduševljavaju muškate svih vrsta, znači i surfinije, to je nešto što ja najviše volim, mada i sve drugo ostalo, tako da uvek nešto novo dodam. Vidimo i prvi srpski ananas, hoće li to da ide u ozbiljniju proizvodnju ili na testiranju ove godine? Malo na testiranju, ali to je bilo znači jedno zadovoljstvo da uspemo znači nešto da novo proizvedemo baš ovde u našem podneblju. Ipak do ove lepote se došlo uz mnogo glavobolje duge zime, jer ona za cvećare kreće od oktobra skuplje proizvodnje pa do neprespavanih noći i traženja rešenja. Zima je strašno duga bila za nas cvećare, to će svako od naših kolega potvrditi, jer imali smo mnogo velikih oscilacija vremenskih, trebali smo uskladiti sve zbog cveća, snega, dosta mraza, znači strašno puno, za nas je ovo sve maltene veoma duga zima. Dosta je teže, već sve nam je poskupelo od repromaterijala, znači ne postoji jedna stvar da nije poskupelo, od 20 čak i do 50% plastika. Međutim, gledali smo samo znači za nijansu da korigujemo cene da bi mogli da pokrijemo to, što kažu za ovu godinu. Iduća godina vidjet ćemo kako ćemo za sve ukupne situacije, pošto smo mi puno vezani za energente i sve, znači mi sa strepnjom očekujemo iduću godinu. I zbog struje, i zbog uglja, i zbog svega. Topli plastenici zimi se greju, leti provetravaju, ali voda je, čini se, najpotrebnija u nekoliko cvetnih brodova, a ona se troši. Troši se maksimalno, znači svaki dan dnevno sigurno do 15.000 litara vode. To je ipak dosta, ali mora sve da se završi, svaka biljkica mora da dobije svoje što joj odgovara. Zna se, nije zalivanje svaki dan, ali sad pod ovom temperaturom kreće skoro svakodnevno. Jokovići se bave ovom proizvodnjom već 16 godina i važe za jedna od ozbiljnijih proizvođača koji ne prekidaju ni jednu sezonu tokom godine. Međutim, po prvi put njihove biljke neće prodavati na Kraljevačkoj pijaci, ali ni na drugim pijacama u Srbiji. Osim nedostatka radne snage, skupljeg zakupa, tu su i drugi razlozi. Da, tako smo odlučili, pošto većinom ljudi dođu ovde, mušterije ovde imaju veći izbor, navikli su tako i prvi put znači smo odlučili da na pijaci više nemamo tezgu, niti ćemo svoju robu na tezgi izlagati, na pijaci izlagati, tako da svu robu samo možete kupiti kod nas ovde u rasadniku. Za ovu godinu smo tako odlučili. Mnogo je lakše i nama, a lakše i ljudima koji dolaze, jer prosto prvo uživaju i onda mogu da odaberu ono što njima odgovara. Isporuka je krenula i za poznate kupce, ponajviše cvećare, a za privatne posete i za kupovinu fizičkih lica su spremni, jer i kada ima gužve, ljudi se malo upoznaju, razmene iskustva, saznaju nešto o biljkama, tako da kupovina završi kao izlet. Pa nastojimo da se organizujemo, znači neko malo sačeka, dok sačeka on razgleda, tako da jednostavno uvek se nađe neka zanimljivost oni ovde da vide i način na koji mi sadimo i kako kombinujemo biljke, tako da nadam se da će biti zadovoljni da dođe ovde. Ako dođete u Musinu reku na gazdinstvo Joković, nećete zažaliti, jer ova botanička bašta izgleda svetski je opet iz našeg kraja, zašto su im odali priznanje i nedavni gosti koji su ih uporedili sa Holanđanima, što je u ovom poslu pravi kompliment. Kao da smo u nekoj botaničkoj bašti, izgleda svetski je opet naše. Baš tako, to ste lepo rekli, svetski, a naše. Čak smo imali jedan komentar skoro, ljudi koji su dolazili, koji su videli ovo u Holandiji pa kod nas. Iznenadili su da ovako nešto ima u Srbiji. Je li ima zadovoljstva sad? Bilo je i truda, bilo je problema, bilo mrazeva. Olja, kakva je bila poruka? Mi samo da vam poželimo dobru sezonu, kupcima da zadrže lepo cveće, a kakva je Oljina poruka za kraj?
Moja poruka je prvo mojim kolegama. Želim im ovu godinu da im bude uspešna godina i da zaborave koliko su se zimu namučili, tako da im ovo bude prava cvetna godina. Četvoročlana porodica Joković je, unapređujući svoje znanje i iskustvo, nastojala da stvori ambijent poverenja i kvaliteta, što je karta opstanka u svetu biznisa. Oni od ovoga zapravo i žive. Očigledno iz svega izloženog da su to uspeli, ali i zaslužili.